cui moram. Koji ti put ovdje dolaziš, ajde? Treći put. Marko, kako se prezivaš? Iz Bora, Ramonaj, Crnogorac. Dobro, Marko, Bor, 53 godine. Da, 43. 40 godine pevam. Šta? 40 godine pevam. Pevaš 40 godine. 40 godine. Da. Ja i Šaman smo... Čekaj, nisam te čuo. Kaže, ja i Šaman smo generacijom. Trujem ga, vale. Ono, gledam tužnu jesenju noć. To trujem, vale. Gde je ona broj 4 što je bila ona debela s tobom, gde je uparila? Pa gde ona može s mene? Da snimite duet jedan i da pobijete celu estradu. Pa ja šta imam 100 kila, ona ima 200. Ne. Evi. Aj, pevaj. Gledam u tužnu jesenju noć, okisle grane lišće opada. U daljini čujem muziku neku i pitam sebe, gde li si sada? Nisi me volela u ovo vreme, a ja sam voleo samo jednom, tada kad nisi volela. Da. Te pitam, jesi prošao ili nisi prošao? Šta ti misliš? A ti treba da vidim. Pusti ti mene, ja te pitam, šta ti misliš, jesi prošao ili nisi prošao? Ja mislim, prošao. I ja mislim da si prošao kroz ona vrata tamo, vidiš? Tamo, tamo, ajde. Ajde, dobar si, ajde. Znamo te, ti si već domaći, ovo što se kaže. Broj 10.